I dragi drugari, dobrodošli u još jedan moj novi video. Ispred mene se nalazi grad Morž i zašto snimam baš ovde? Zato što je to jedna od besplatnih stvari. Što se tiče bar ove švajcarske, kasnije ću se vratiti na neke druge takođe besplatne stvari, a u pozadini za mene, dakle, vidite i Ženevsko jezero. I samo da kažem da mnogi drugari koji žive ovde me uvek isprave i kažu mi da to nije Ženevsko jezero, nego da je to jezero Le Mans ili kako vole da napišu na francuskom Lac Le Mans, kako bi svi to bolje razumeli. Naravno, dakle, nigde u svetu vi nećete čuti za Le Mans, nego ćete uvek čuti za Ženevsko jezero. Ali dobro, Bože moj. Kažem, razlog zbog čega smo baš ovde u ovom gradu Morž, zbog toga što se održava svake godine festival Lala, verovali ili ne, i to je dakle potpuno besplatno. U pitanju je Park Indépendance, ako se ne varam, u pitanju dakle Park nezavisnosti i ove teme i ove godine, da ne kažem tema, su priče i legende. Tako da, dok sad ja budem vama pričao u kameru i vlogao odavde sa puno ljudi iza mene koji uživaju u ovom pretposlednjem lepom danu, čini mi se u aprilu, do sada smo imali temperature i do 28 stepeni, a za vikend, za naš Uskrs, najavljuju dakle neko zahlađenje. Tako da, ajde da iskoristim ja ovo vreme kad sam već ovde, da obiđem i vidim to čudo prirode, to jest čudo kreaciju ljudskih ruku, da se tačnije ispravim, u saradnji naravno sa prirodom. Kažu da ima preko 140.000 lala i preko 350 vrsta. Kažem, ove godine su vam priče i legende, tako da su oni to osmislili da bude u nekom tom obliku, ali kažem dok ja budem pričao sada ovo, vidjet ćete i vi u ostalom. I dok sada vi budete gledali ove prelepe kadrove, zanimljivo je da se kaže da festival Lala u Moržu je potpuno besplatan za posetioce, što je prava retkost za događaj tog obima u Švajcarskoj. Upravo zato način finansiranja je veoma specifičan i oslanja se na zajednicu, a ne samo na gradski budžet. Evo ko tačno stoji iza finansiranja sadnje i same organizacije. Glavni organizator nije direktno gradska uprava, već neprofitno udruženje Morž Flair du Le Mans. Oni su odgovorni za prikupljanje celokupnog budžeta koji je za 2026. godinu iznosi oko 450.000 švajcarskih franaka. Pošto nema prodaje ulaznica, udruženje novac prikuplja na sledeće načine. Prodaja lukovica, na kraju festivala organizuje se velika prodaja lukovica Lala koje su krasile park. Građani i turisti ih kupuju po simboličnim cenama kako bi ih posadili u svojim baštama, a taj novac se direktno koristi za kupovinu novih lukovica za sledeću godinu. Sponzorstva i donacije, donatorske večeri, ugostiteljstvo i suveniri, prihod od privremenih kafića u parku, prodaje suvenira u Šale butik i lutrije takođe pokriva troškove. Važno je napomenuti da održavanje ovakvog festivala ne bi bilo moguće bez ogromnog broja volontera. Ove godine je angažovano preko 200 ljudi koji pomažu u informisanju posetilaca, radu u prodavnicama suvenira i samoj logistici oko cveća. Iako udruženje mora samo da skupi veći deo novca, grad Morž i kanton Vaud pomažu kroz infrastrukturu, održavanje čistoće i promociju grada kao turističke destinacije. I sada kada znate da se na kraju ovog festivala, koji se završava negde otprilike oko 12. maja, posetioci mogu da kupe lukovice i tako pomognu festival i naravno dakle svo ovo cveće koje smo sada vidjeli ovde, sledeće godine u proleće krasit će nečije dvorište u samom gradu ili okolini. Što se tiče dakle drugih besplatnih, inače, ajde da pre nego što pređem na druge besplatne stvari, da spomenem i to da grad Morž u kome se mi nalazimo, naravno, dakle, jedna od besplatnih stvari koje vi možete ovde da priuštite sebi u Švajcarskoj je pijaća voda. Ima je, dakle, na svakom ćošku, dakle, to su one fontane i u ovom gradu, dakle, postoje te fontane sa pijaćom besplatnom vodom i naravno besplatan je i pogled i priroda i sve ostale stvari, a dok ostatak svega nama ovde naplaćuju, to jest deru nam kožu, tako da malo toga ima besplatnog u Švajcarskoj i naravno da ne zaboravim da kažem za naočare,
kao što vidite, dakle, da imamo i sunca, tako da ne bi bilo zgodno da čkiljim sve vreme u ovom videu, tako da ćete to da razumete. Inače, što se tiče, dakle, ovog samog parka, on je na obali Ženevskog jezera, naravno, i takođe ima i pogled ko na dlanu na vrh, to jest najviši vrh Evrope koji se zove Mont Blanc. Ispisat ću sve naravno na ekranu tako da se ne zbunjujemo. A još jedna, dakle, bitna stvar što se tiče, dakle, ovog grada jeste da i poznat je po jednom vinu koji se zove Šasla i to ću naravno, dakle, da vam ostavim na ekranu. Takođe, ovo je jedan mali ušuškani grad koji se nalazi između Lozane i Ženeve i ima puno nekih svojih atrakcija. Naravno, dakle, postoji i zamak koji je, ili dvorac, kako god želite, na obali jezera, koji je danas pretvoren u vojni muzej, tako da više ne služi onoj svrsi kojoj je ranije služio. Sam grad je jedan od mojih omiljenih gradova, baš što se tiče, dakle, šetnje ovde, jako je opušteno i čini mi se da su ljudi takođe isto jako prijatni. Su i ulice i te neke kućice koje onako podsjećaju na samu Francusku, pošto nam je naravno ovde preko puta gledam u Francusku. I postoji, dakle, jedna promenadna glavna ulica, ili centralna ulica, nisam siguran kako se zove, uglavnom napisat ću i to na ekranu, gde vi imate mali milion nekih kafića, malih butika, restorana, tako da možete da uživate. A što se tiče, dakle, samih cena, naravno, dakle, turističke su cene, pošto je grad jako posećen, pogotovo sada u ovo vreme, dakle, vidjet ćete svake godine, dakle, velika gužva, danas je petak, ja ako uspijem da izmontiram ovaj video, izbacit ću ga večeras ili ću da ga izbacim sutra večer, tako da otprilike to bi bilo to što se tiče, dakle, ovog gradića u kome se nalazimo. Nadam se da ste uživali, dakle, u svim ovim silnim lalama, kažemo, to je jedna od besplatnih stvari. Druga besplatna stvar, baš što se tiče, dakle, ovih kantona u okolini mene, jeste Ženeva i ostavit ću naravno na ekranu. Tamo stoji, dakle, da ako dolazite kao turista i uplatite hotel ili neki privatni smeštaj koji je naravno registrovan, možete od turističke organizacije da dobijete i besplatnu kartu za javni prevoz. I takođe, dakle, postoji, dakle, i čini mi se, u Cirihu. Pišite mi, dakle, vi drugari, ako znate još neku stvar koja je ovde naravno besplatna, za nekoga ko možda planira da dođe i obiđe ovu ne tako jeftinu državu. Postoje, dakle, bicikle, takođe, koji vi uz lične dokumente možete da uzmete i da se vozite čitavog dana i da na kraju vratite taj bajs. Čini mi se da to postoji u Cirihu i u samoj Ženevi. Tako da, to je, dakle, jedna od besplatnih stvari, naravno, dakle, postoje i dani gde su vam otvoreni i muzeji, tako da i te muzeje možete da posetite besplatno ako vas, naravno, sve to zanima, malo istorija i, kažemo, beskrajni pogledi u prirodi i to bi bilo to, dakle, spisak nije dugačak. Što se tiče samog Morža i ovog grada, da ne zaboravim, a jako je bitno, jeste da je glumica Audrey Hepburn živjela nekih 30 godina ovde i da je redovno posećivala, dakle, pijacu ovde. Živjela je, dakle, kažem, u jednom selu blizu grada Morž i tamo je sahranjena, tako da je to još jedna turistička atrakcija. Druga turistička atrakcija jesu, dakle, neki vozovi koje ja nikad nisam, dakle, za sve ove godine, dakle, video niti bio tamo, jeste poseta vinogradima i degustacija, naravno, vina. Sreda i subota su, kažem, ti glavni udarni dani gde vi možete da degustirate sva ta vina, naravno, dakle, kada je lepo vreme, a Švajcarska ne važi za jednu državu koja ima toliko sunčanih dana. I sad, malo ću na čudan način da prekinem ovaj video, pošto čini mi se da sam promašio pravac. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ja malo kasnim sa videima zato što imam puno obaveza, ali potrudit ću se naravno da budem što redovniji, tako da izađem malo i na sunce. Jako puno ljudi je u ovom gradu. Kažem, ako neko zna još neku stvar koja je besplatna ovde, vi drugari koji živite, radite ovde, pa da i naši drugari koji žele da posete Švajcarsku ili razmišljaju dolasku ovde, da mogu da znaju i da postoji, dakle, još i nešto besplatno.
Dakle, kažem, lista nije dugačka, a ostatak videa vas ostavljam uz, naravno, te čuvene lale i želim vam svako dobro, pa do sledećeg videa. Pozdrav!